Ono što je dobro za pirotski futbol, to je da smo konačno dobili jedan derbi, dve veoma kvalitetne ekipe. I ono što je takođe dobro, to je da se igralo fair, da se igralo korektno. Ispredale su se različite priče, bilo je pritisaka sa svih strana. Međutim, odolali ste i vi u Tanasku Rajiću i u Jedinstvu i gledali dobar futbol i dobru atmosferu. Ja vam čestitam bez obzira na poraz. Hvala vam na čestitkama. Ja bih, kažem, iskoristio ovu priliku da nakon derbija sezone čestitam našim sportskim rivalima iz Fudbalskog kluba Jedinstvo na zasluženoj pobedi i zasluženom plasmanu u Nišku zonu. Za Pirot je svakako sreća da je konačno dobila zonaša. Mi smo, kao što ste videli, sami smogli snage kako rukovodstvo, tako i igrački kadar da posle ove utakmice pružimo ruku našim rivalima i da im čestitamo na zasluženoj pobedi. Ja bih još jednom istakao ono što ste svi videli, lepo ste pomenuli, ispredale se razne priče o nameštanju, o pritiscima i tako dalje, kao što ste videli. Borba fair, sportska, ravnopravna. Na 1-1 imali smo kolosalnu šansu da povedemo 2-1 i možda bi bilo drugčije. Suđenje, kao što ste videli, izuzetno korektno, zadovoljni su i oni i mi. Dobro, bit će prilike, vi polako ugradite klub, Jedinstvo je najstariji pirotski fudbalski kolektiv i u svakom slučaju treba im pružiti podršku. Sljedeća sezona će biti prilika možda za vas. Naravno, ja sam to više puta rekao i ranije, mi nećemo sigurno prestati da igramo fudbal, imamo, kao što ste videli, imamo mlad, kvalitetan igrački sastav, planiramo da sljedeće godine to bude još bolje, još jače. I naravno, želimo da se sljedeće godine pridružimo i mi našim rivalima iz Fudbalskog kluba Jedinstvo, a njima svakako ne želimo da njihov boravak u Niškoj zoni traje samo jedno leto.